Često možete čuti šta to sve Novosađane nervira kod novosadskih konobara. Međutim, da li ste se ikada zapitali šta to novosadske konobare nervira kod Novosađana? Hajde da proverimo. Jel radi ovde ne? Šta biste mi preporučili da popijem? Pa šta želite da popijete? Kafu, čaj, sok, ceđeno nešto? Pa ne znam, ovako imala sam depresiju, imala sam problema kod kuće i... 15 minutes later. Konkretno mi recite možda. Šta bi me preporučio da jedem? Nešto me nervira. Nerviram kad mi neko kaže, samo jelovnik mi donesite. Ali, a on, možda... buraz, bode oči ovde, zove ovako, brate. Evo, zove, stoji ovde ovako i on mi kaže, ajde, donesi mi jelovnik. A jel ne dolaze ljudi koji su komplikovani? Jel dolaze komplikovani? I kako se ima postavlja? A ovde, opet ti kažem, ovde ne dolaze zato što ovde nije kao... Sve zavisi, brate, od restorana i kafića, koliko je kao ozbiljan, ono, tipa gde sam vamo radio, baš je bilo, ono, dođe mi lik kao, daj mi kajganu, ali nemoj stavi, dodaj mi još dva jaja, ali mi izbaci belance iz ovoga, ja kao, dobro, da. Ako postiš, onda imamo falafel vege, posan da bude. Šta ide tačno u to? Donice, šta me pitaš? A, znači, ipak te nerviram. Gde su ljudi komplikovani kada dolaze tamo na neku kulturica večeru ili ovako opušteni? Pa to, zato što tu uglavnom dolaze ti ljudi, ono kao, kako bi ih nazvao, biznismeni. Oni dolaze u te ozbiljnije lokale, mislim dođu i ovde, ali ovde su opušteni nego tamo. On tamo dođe da bi jeo kao i onda je nervozan i onda na tebe to prenese i ako si ti slaba osoba, ti ćeš to primiti i onda će ti biti nervozan. Što nije u mom slučaju, jel? Znam ja da hendlujem, ali opet... A što može ti pokvari dan? Da li postoji nešto može ti pokvari dan? Ono tipa da imaš nekog, ono, besnog alo. Gosta? Alo! Dečko, mamak! Alo ti! Ali moraš da budeš dobar, kao alo. Ali da, moraš da budeš dobar, ali to alo, ne malo, baš. I a kako je najgore? Kako ste najgore, ono? Alo. Je li bilo ono kao... Čekaj, ja ne znam. Da. To nije bilo. Pa sad da to ima, onda bi bilo... Nemoj to da mi pitaš, to nije bilo u skripti, molim te. Da li misliš da... Da li voliš da radiš ljudima? Da li misliš da bi ti nešto bolje leglo da si ono kao stoje? Moj, ekstra. Manikir. Ja sam najbolji s ljudima, mislim, to mi je, to je moj teren. Ali dobiješ dobar bakšiš, sigurno. Uglavnom, mislim, 10%, kontaš. Mislim... Šta? Čekaj, šta ti? 80% računa? 10! A, ja rekao sam 10. Danice, 10%. A ja sam 10, bili bi milioneri, čoveče, ja bi... A šta je promenio kod Novosađana koji dolaze u Paberaj? Pa ništa, zato stvarno dolaze normalni ljudi i opušteni ljudi i opuštena atmosfera. Mislim, uglavnom, ne bi ništa dira, stvarno je. I ljudi koji dolaze su stvarno, ono, ekstra. I, znači, ako sam ja sam popila ovu kiselu... Neće platiti, ne brini, ne moraš mi ostaviti bakšiš. Hvala ti! Ovog puta naišli smo na Davida, konobara čeličnih živaca koga retko šta može da iznervira. Zbog toga našu potragu nastavljamo dalje jer smo sigurni da novosadske konobare još mnogo, mnogo toga nervira. David kaže da bi u idealnom svetu to ovako izgledalo. Dobar dan, izvolite. E, ćao, ja ću samo jednu malu bez mleka i čašu vode i to je to. Ali idem. Hvala ti.